Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Želim me da jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te, drug je to naš, želim me da baš, budi njegov prijatelj, drug je to naš, želim me da baš, budi njegov prijatelj. Midžijev rođendan. Jesi li tu, Medo Charlie? Charlie? Vreme mu je za spavanje i trebalo bi da se spremi za krevet. Pomoći ćete mi da ga dozovem. Spremni? Jesi li tu, Medo Charlie? A, tu si! Zašto nosiš taj šešir i naočare, Charlie? Ne, nemoj da počinješ da se igraš, Charlie. Premorit ćeš se. Znaš da treba da opereš zube i spremiš se za krevet. Imam jednu ideju šta bi ti hteo da budeš, ali ako pogodim, letiš odmah u krevet. U redu? Dobro, znam. Pretvaraš se da si pingvin. Baš kao Frozo. Ne, ali... Charlie! Kakav divan, prelep dan. Pa, čekaj, kakva je to zaglušujuća buka? Charlie! Znači dok si trčao okolo sa podignutim rukama, ti si se pretvarao da letiš. Voleo bih da to ne radiš. Ili to... Ispravi, molim te, Charlie. Charlie, molim te. Gde to letiš, Charlie? Dostavljaš poštu. Svojim avionom. Zdravo, Midži! Zdravo, Midži! Eto, jedno pismo je dostavljeno, Charlie. Kuda sada? Kako ćeš preći ovu veliku planinu, Charlie? Hoćeš li je zaobići sa leve? Ili sa desne strane? Morat ćeš ili na jednu ili na drugu stranu, ne možeš... Ti si prosto preleteo preko. Pametan Meda. O ne, da li će Frozo uspeti bezbedno da ga uhvati? Hoće! Znao si da će se to dogoditi, Charlie. Charlie, hoćeš li nešto da uručiš Midžu? Izgleda da nešto očekuje. Aha, shvatam. Midžiju je rođendan, pa ćeš mu dati poklon, jel tako? Ali prvo moraš još pošiljki da dostaviš. Charlie, da li si umoran? Ako si umoran, onda treba da odeš u krevet. Potreban ti je san.
sad, hoćeš li da uručiš Midžiju poklon? Umoran si, znam da jesi, ali posle Midžija hoću da odeš pravo kući u krevet. U redu? Charlie! Charlie, jesi li budan? Hoćeš li dati Midžiju poklon? O ne, Charlie! Budi se! Probudi se, Charlie! Charlie! Šta bi moglo da ga probudi? Brzo! Midži očekuje poklon! To je lepo, Charlie. Čudesno je šta se možeš da uradiš pomoću mašte, Charlie. Charlie, vreme je da opereš zube i odeš u krevet. Laku noć, mali medo Charlie. Laku noć svima.